Ekipe javno-komunalnog preduzeća PUC su od sinoć na terenu kada su preventivno posipale so po saobraćajnicama prvog i drugog prioriteta. Međutim, dejstvo soli je umanjeno jer su temperature daleko ispod nule. Na terenu je 30 ekipa ovog preduzeća koje, kada sneg pada ovim intenzitetom, brinu pre svega o prohodnosti saobraćajnica prvog prioriteta, odnosno trasama gradskog prevoza. Planu i programu zimske službe, od kada ona postoji, poslednjih 65 godina, zna se da dok traje sneg, obezbeđuje se prohodnost saobraćajnice prvog prioriteta i najveći problem uglavnom se i dešava kada ljudi izlaze iz manjih ulica ili ulaze u manje ulice ne očekujući snežne nanose upravo u tim ulicama, tako da i dalje upozorenje vozačima, pre svega, ne izlazite u saobraćaj bez zimske opreme i maksimalno prilagodite vožnju ovim vremenskim uslovima, a prohodnost saobraćajnica se podrazumeva sve dok ima 5 cm snega na kolovozu. I ekipe Bačka puta su na terenu. 18 ekipa je na državnim putevima prvog i drugog reda i 11 ekipa na autoputu E75. Uključeno je u rad 4 gredera i jedan utovarivač sa daskom za čišćenje, a ukoliko bude potrebe, biće uključeno još mehanizacije. Trenutno se samo čisti, zato što je temperatura minus 10 i so nema nikakvog uticaja. Jedino gde se solije uspon na vencu. 4 sata jutro se zatvore saobraćaj za teška teretna vozila na Iriškom vencu, za šlepere i kamione sa prikolicom. Možda je najkritičnije na putevima drugog i trećeg prioriteta, zato što smo sad samo se orijentisali na čišćenje. Iz javno-komunalnog preduzeća PUT apeluju na vozače da ne parkiraju kola na kolovozu i uz trotoare, jer njihove mašine čiste saobraćajnice u paru, pa im tako parkirani automobili smetaju.